Vest o tome, gospodine Ćiriću, da će deo radnika AH Mure 1. maj bivših radnika dobiti isplatu 9 minimalnih zarada preko Fonda solidarnosti naše republike je svakako dobra. I to je taj prvi korak ka konačnoj realizaciji sveg posla koji ste vi radili. Pa evo da kažemo sada, da ne bi bilo nekih nedoumica, da li zapravo radnici sada definitivno ne treba da brinu da će dobiti ono što im pripada? Upravo tako. Na zadnjoj sednici Upravnog odbora Fonda solidarnosti Republike Srbije doneta je odluka da počne sa isplatom 9 minimalnih zarada za radnike AH Mura 1. maj. Ovim je i definitivno otklonjena dilema koja je postojala kod radnika da će biti isplaćene 9 ili neće biti isplaćene 9. Ali ja u potpunosti razumem radnike jer su ostali bez ikakvih primanja. Redosled kod prijave potraživanja fond mora da poštuje i on poštuje samo svoja pravila koje je doneo upravni odbor. Prema tome, svi radnici čija su potraživanja prijavljena i podneti zahtevi za isplatu 9 minimalnih zarada biće realizovani. Pitanje je dana. Poznata je situacija, bez obzira što se premijer hvali da imamo suficit u budžetu, priliv u fondu nije dovoljan da bi moglo da se isplati odjednom 1200, odnosno preko 1200 radnika AH Mure 1. maj. Informacija koja dolazi da će isplata biti 10. ja stvarno ne bi licitirao kada će biti isplata, ali fond poštuje svoju proceduru, treba da budu dostavljena rešenja radnicima, postoji određeni rok za žalbu 8 dana, najverovatnije, kažem, isplata možda će biti do kraja oktobra meseca. Naredne isplate ovog momenta ne bih nagađao, ne zavisi to ni od Rodoljuba, ne zavisi to ni od direktora fonda, zavisi od budžeta, odnosno od priliva sredstava koji budžet prenosi fondu solidarnosti. Ja opet ponavljam ono što je direktor na vašem radiju izjavio, da će isplata biti polovinu radnika do kraja godine, a druga polovina početkom godine. Mislim da je to opcija koja je najrealnija, ali ako direktor uručuje rešenja neposredno radnicima kojima je upravni odbor od 27. septembra doneo odluku da se izvrši isplata, on će sigurno dati detaljnu informaciju o daljim dešavanjima i daljim isplatama za ostale radnike. Radnici ne treba da brinu, znači svima će biti isplaćene 9 minimalne zarade i biti povezan radni staž za taj isti period.